stalno smo aktivni, imamo tu, mislim da mi imamo sreće što volimo svoj posao. Mislim da je jako loša pozicija u životu kad moraš nešto raditi da bi zaradio novac, a ne voliš svoj posao. Mi imamo tu sreću da zbilja, ja i da mi ne plaćaju, radio bi ovo. Imam prijatelj, od mog prijatelja dva dečka koji imaju posebne potrebe, onak su malo deblji, ali su jako dragi. I užasno sam si dobar s njima. Ja sam baš zbog ta dva dečka prihvatio skroz, jer ja njih skoro svaki dan vidim, jer oni žive tam kraj kafića gdje ja znam otići, onda oni znaju dvojica tam i sjest pa piju neki čaj, onda se s njima družimo. Oni su vrlo duhoviti, baš su dragi, baš su mili. U Zaprešiću konkretno znam da postoji kuća koju je ne znam ko donirao, kanadska kuća jedna, koja je njihov dnevni boravak dok su roditelji na poslu koji se ne mogu brinuti za tu decu. I tamo su odgajateljice i njegovateljice unutra i mogu reći da bar u Zaprešiću kod mene u mom mjestu je to dosta dobro riješeno. Pomognimo osobama s invaliditetom i otklonimo sve barijere.